Biljana Jeftić, mega popularna pevačica, godinama ima skladan brak sa Aleksandrom Ilićem. Oni su i dugo godina u srećnom braku, a zajedno imaju sina Ivana, koji je njihov, naravno, i najveći ponos. Inače, pevačica jako retko kada priča o odnosu između nje i Ilića, ali ovoga puta otvorila je dušu, pa tako je i progovorila o odnosu sa svojim suprugom i tom prilikom otkrila je jako zanimljive stvari. Ono što je ona otkrila, malo ko je znao, skoro pa niko, a kada je otkrila, javnost je ostala u šoku, s obzirom da nisu naučili da pevačica na ovaj način i otkriva svoju, možemo tako reći, intimu. Ali kada je to otkrila, javnost je naravno to i mnogo pohvalila. Ona je prokomentarisala svoj odnos sa pevačem, pa kaže: koliko puta sam ga izbacila iz kuće. Ne bukvalno izbacila, već je i sam izašao kada me tako iznervira. Ne slažemo se u nekim razmišljanjima i odlukama, pa mu na lep način često kažem: idi malo sa društvom, da on to ne oseti i da ga ne povredi, ali želim nekada da budem i malo sama, govorila je popularna pevačica. Nisam ga bukvalno izbacila, vratio se on, kroz osmeh otkrila je i popularna pevačica. Inače, popularni pevač Aca Ilić govorio je jednom prilikom i o razvodu braka i tom prilikom je i otkrio da je ta reč strogo zabranjena u njihovoj kući, što je ujedno i dokaz koliko se oni zapravo i slažu. A popularni pevač Aca Ilić govorio je ovako: reč razvod u našoj kući nikada nije spomenuta, ni u najvećem besu, ni u najvećoj ljutnji. Svako ima svoju žutu minutu, ali toliko smo zajedno i toliko toga smo prošli, pa znamo da će to brzo i da prođe. Pustiš onu drugu stranu da se izuva i onda posle sat vremena pijemo kafu u dvorištu i nastavimo da komuniciramo normalno, kao da se ništa dogodilo nije. Odem nekad na turneju u Ameriku ili Australiju, ali se tada zaželim i žene i kuće. Tek kada se sklonim na 2-3 nedelje, shvatim koliko mi fali sve ono za što sam u nekom trenutku pomislio da mi je preko glave. Kada u avionu objave da za nekoliko trenutaka slećemo na beogradski aerodrom, osetim toliku sreću koju ne mogu da opišem, jer idem svojoj kući da zagrlim dete i svoju ženu, govorio je popularni pevač Aca Ilić, preneo je story. Međutim, prilikom gostovanja u emisiji Magazin In kod Sanje Marinković na Pink televiziji, pevačica je otkrila kako joj je pošlo za rukom da sačuva svoj brak, s obzirom da znamo svi da je jako mnogo razvoda bilo u poslednje vreme na estradi. Ako neko hoće da bude u braku ovoliko dugo, ne može tako. Znate šta? Na početku je sve lepo, dolazi zabavljanje, tu su leptirići, svi smo u oblacima, a onda dolazi jedna stvarnost realna i onda počinjemo već da razmišljamo šta i kako, govorila je popularna pevačica, pa onda je i nastavila. Kada pričamo o braku, brak je jedna institucija koja ima više delova i stalno se nešto menja. Moraš biti stalno uključen u tu priču. Ne možeš da kažeš: donela sam odluku da ću biti verna. Kroz život postoje mnoga iskušenja, ali nekada uključiš razum umesto srca i povučeš ručnu i sabereš šta je prioritet i šta je trenutno nešto, a šta je zaista vredno, govorila je popularna pevačica Biljana Jeftić.
Nedavno sam nešto lepo pročitala i to je zaista tako. Kada vam bude dosadno posle toliko godina, uključite autopilot i onda se vratite na početak kada ste se zabavljali. Osvežite malo te emocije i idemo dalje. Popularna pevačica pričala je o mnogo čemu. Međutim, nedavna fotografija na društvenoj mreži Instagram raznežila je mnoge. Danas nam je divan dan, našem sinu rođendan, objavio je Aleksandar Ilić na društvenoj mreži Instagram i poželeo svom sinu srećan rođendan, što je ujedno opet pokazalo koliko su oni u skladnom braku i koliko kao porodica se podržavaju i tu su jedni za druge. A pevačica u emisiji Magazin In kod Sanje Marinković na Pink televiziji rekla je: mi smo 35-36 godina zajedno, non stop smo zajedno. Desi se ponekad da ja odem na neki kraći put ili da on ode na neki kraći put, ali mi smo tu jedno za drugo. Mi smo jedno. Ako posle toliko godina nisam videla sve i ako on sve o meni nije otkrio, onda stvarno i zaista ne znam. Znam kako ko diše od nas i nama to nije dosadilo. Sada slavimo bisernu svadbu 40 godina braka, govorila je popularna pevačica u emisiji Magazin In. Inače, kada je i naravno ova vest ugledala svetlost dana, javnost nije prestala sa komentarisanjem, pa tako su komentari samo se nizali. Javnost je pohvalila sve ono što je Biljana Jeftić rekla i kažu ljudi da je ona zaista jedna gospođetina koja je primjer i ona i Aca kako jedan brak na estradi treba da funkcioniše i naravno još i mnogi drugi koji su opstali u braku sve ove godine poput Zorice Brunslik i Kemiša i tako dalje i tako dalje. Inače, Biljana Jeftić rekla je da kada priča o braku, da je brak jedna institucija koja ima više delova i da se stalno nešto menja, da moraš biti stalno uključen u tu priču i ne možeš da kažeš donela sam odluku da ću biti verna. Ona također u emisiji Magazin In otkrila je: kroz život postoje mnoga iskušenja, ali nekada uključiš razum umjesto srca i povučeš ručnu i sabereš šta je prioritet i šta je trenutno nešto, a šta je zaista vredno. Govorila je popularna pevačica u emisiji Magazin In kod Sanje Marinković na Pink televiziji. Nakon i ovih informacija i kada je vest ugledala svetlost dana, javnost nije prestala sa komentarisanjem.